Uspio sam da nabavim trenutno najpopularniji sok. Podigao se veliki hype. Prime je najbrže rastući brand pića. Svuda je rasprodat, ljudi su poludeli, ali zašto? Zbog KSI-a i Logan Paula. Njih dvojica su jedni od najpoznatijih youtubera, a ja bih ga slagao kad bih rekao da nisam njihov fan. Iako sam i ja lično deo tog hype-a, želeo sam iskreno da ocenim njihov ukus pića. Na sve to, Prime je sportsko piće, a ja obožavam naša sportska pića. Ovo stvarno zvuči kao da je napravljeno za mene. Fan Logana i KSI-a, sportsko piće... Ali... Kao što sam rekao, bit ću brutalno iskren. Poredit ću njihov ukus sa domaćim brendovima i za kraj sam uspio da nabavim njihovu najveću konkurenciju u Americi, a to je Gatorade. Da li je piće dobro ili je Prime Slime? Sve je počelo sa time da je Drew došao sa svojom ženom iz Amerike. Donali su dosta ukusa Prima, a ja kako bi im se odužio, odveo sam ih na burek. Par dana kasnije smo se uputili za Novi Sad, gdje ćemo Prime testirati sa verovatno najvećim fanom KSI-a u Srbiji. Pogledaj u kesu. Kje si mi kupio kjera? Lažeš. Miš, pošto prehrati. Nemo, muka mi je. Muka mi je. Ovo se ne dešava. Ajde, probavamo. Pinčuj me. Nisam ni ja probao. Pinčuj me. Okej, okay, dobro. Ja ne mogu da vam ja ovo divam. Ne daj Bože da je loš. Koji mi je tipa ovo? Koje su plane koje su ugrele? Ovo je loš. Siti, ja ovo držim u ruci. Kako si ti tako smiren? Zašto, brate, sok je, brate, ono? Testiramo Prime, najpopularnije piće na svetu trenutno. Mislim, nije kole popularnije. Mislim da je piće postalo toliko popularno, ono Kim Kardashian ga pije, Joe Rogan, Trump i oni su, znači ono su... Nerealno ko ne pije sve ovo piće. Toliko je popularno da mislim da je nadmašio popularnost KSI-a i Logan Paula. I danas ćemo mi, obični smrtnici iz Srbije, da provamo. Nemo, nije da se kupi u Srbiji, znači meni je došao drug iz Amerike i doneo. I je dobučao Simon Dux. Ti ne deliš ovo hajpovano. Siću, vidi šta je ispred nas! Jedna flaša meni ostane za ukras prazna. Obavezno. Ma, osjeti sve ako hoćeš. Crveni je svima najbolji. Da. Oooo! Kogod je radio review je rekao da je ovaj najbolji. Ali je jak miris. Jak je miris. Malo je, brate. Ali je... Znači miris je malo kao lak za nokte. Na step sok. A to sam htjela kažem. Kad žica miriš na step sok. Ali tipa ono kad staviš više praška nego vode. Čemo malo. Jak je. Ali jak ukus, brate. Osjećam se kao sam otišla u drugu dimenziju, koliko je dobro. Pošto ja plačem. A jeca te liža. Jako je dobro. Dobar ukus. Jako je dobro. Poredio bih ga sa kao neki multivitamin. Znači ima malo kalorija, a jaki ukus, jaki ukus. Znači ima neke dobre zaslađivače. Prvo mjesto stavljam da na prvo mjesto. Yes. Znači od svih sokova u Srbiji ni jedna boca nije ni blizu lepa. Dizajn je onako jednostavan, bodete u glavu, ono kao teletabisi, znaš, odmah zapamtiš, razumiješ. Tinky Winky, ovo je pol. Sad probavamo limun limeta. Miriše kao zeleni čaj. Ovo mi se više sviđa. Ovo mi se više sviđa. Stavljamo ga na prvo mjesto. Moram još malo probam da budem. Ajde, ovo ćemo. Moram još jednu jecu. Ajde. Čekaj, moram da jecam. Ovo je kao art ili fart za piće. Oh my god, art. Ovo je kao limunada sokovi, a baš ima ukus soka. Znači imaš kod nas u Srbiji ona sportska pića. Sportske vode s ukusom, nije tako. Kao limunada, ajde još malo. Malo kao neko zelenija limunada, kiselkastija malkice. Ali baš je sok, znači nije sportska voda, baš je sok, tako? Sljedeći ukus koji probavamo je Metamoon. Tu ne znam šta je. Ukus mjeseca, ajde im. Nemoj prosuti. Nisam. Znači... Oj, ovako parfem. What the hell, brat. Baš onako kao da možda se naparfemšaš s njim. Bukvalno. Koji je ovo ukus je? Mjeseca. Ne znam, ni ne piš. A ja prvom da se skoncentrišem. Neka zova ili tako nešto, neka blaga zova. Ne znam koji je ukus. Ko trava. Kada to žrač prako malo ostave. Po meni? Jeste. Nije bolje od zelenog, ali bolje od crvenog. Ali bolje od crvenog. Dobro, ja volim ukus naranđe. Ja obožavam ukus naranđe. A što Milana i ja nećemo? I to Milana kako da ovo. A ne, ne, zine. Zine. Sve jecine najbolje drugajce su iste. Ali nije sranj, stvarno. Dobro, je za sada. Stvarno je. Ja mislim da će mi ovo će mi biti sranje. Ne. Ja znam da se neće svijeti. Sad idemo na naranđu. Ja i jeca jako volimo fantu i naranđu i te ukuse. Stvarno jako. Ništa ne osjetim. Ujo, jasno.
čamar koji je. Reci kroz nos. A, miriše me tko naran. Pa kao njušni baš na telepanjuši. Aj, žive. Aj. Opako se možda nazdravi. Oh. Kao oni bomboni. Oni tvrdi bomboni. Jest. Isti ukus. Isti ukus kao oni tvrdi bomboni od naranđa. Da. One male, one... Ja sam slučajno kao gutao. Mrzlo me da ližem. Znaš, on je onako okrugli naranđa. Slučajno, daj ovaj, sića me. Slučajno sam gutao, mrzlo me da ližem. Pa onda nisu slučajno gutao na naranđa. Svi ukusi su baš jaki. Ja sam očekivao kao lupam Aqua-Viva što ima sportska pića. Znači tako nešto sam očekivao, nije ni blizu toga. Znači ovo je sve sa ovo ukusi soka. Znači ja bi stavio, ipak bi stavio ono zadnje mjesto. Ja isto. Crveno je svima bilo na prvom mjestu, samo nama nije. Ali, ko će bolje biti? Ideći se sve nešto bilo. Kao ono za svinje kad sam miješao. Nemo toga bolje. Kao premis. Pola litra, inače sokovi su od pola litra, to si iznenadio, kad mi je drago. Malo, malo, malo hemijski miriše. Miriše kao lek za prehladu. Dalje kao lek malo. Ne znam kako bi ovo cijenio, ali jako teško objasniti kakav je ukus. Znači ovo je... Ne, možda se objasni. A kao neka borovnica, ali jako malo, bret. Malo je bolje od crvenog i stavljamo ga vam. Ja pijem prime u svom Simon Duxu. Znači... Posljednje piće koje probavaju fanovi, posle toga ide surovo ocjenjivanje od Goca. Gocu, budi iskreno, bez jebancije. Ako je sve sranje, kaže da je sve sranje. Nisi pomiriso. Aha, isto i koji ovaj plavi. A ukus? Isto kao i plavi, aha? Ne. Slatko neko, a nije kao šećenje, kao neka makcija, neke hemije, nešto, ne znam kako da... Kao vočkasto slatko. Da. Brate, dobro je. Dobro je. Crven... Aj, evo dajmo još jednu šansu crvenoj. Ajde. A, jes, najgore. Jest, najgore je crvena. Kje sam je crvena omiljena? Ova dva su mi najbolja, znači živimo u Americi, kupovao bi ova dva. Da. Ovo bi imao čisto tako ponekad, ovo bi imao za goste. Dakle, ne pije mi se baš. Sada za kraj ostavljamo energetska pića, ali pre toga da oceni neko ko nije fan. Pa, kao to razvodnjen multivitamin, bukvalno, a mi je okej. Pa, iskreno ne bi nijedan pila svaki dan, ali pila bi tako nekad kao... Slobodno kažem. Ja bi samo ovo pila svaki dan, a ovo... Ali, da probaj... Trni jezik. Ne sviđa mi se. Nikad ne pio. Nije to to, ni tebi si nisilo. Nije to to. Namišljam taš Izabela Guarano ili ovo? Izabela Guarano. To je to. Naši ste uživali ovom review Prime-a. Mi smo jedni među prvima koji su ono u Srbiji. Jesu li ko snima review u Srbiji? Ja ne znam. Kako dobro miriše. Kako ne njušiš prvo? Jako dobro miriše. Jako fino miriše. U, ja jako volim ovaj. Koliko je dobar kolač. Jako dobar, a? Kolač. Tipa najjači kolač koji se, kao keks. Najbolji keks koji sam ja pojel. A jako je dobar. Sve mi udario onaj čokoladni deo. Koliko je dobro, kaži. Jako dobro. Znači, hrskavo je, a opet je, brate, tako ukusna čokolada, kad pogodiš da dođeš od nje, savršeno. Nešto me proganjalo, teo sam za kraj da proverim kako se poredi sa našim ovim domaćim sportskim vodama, kako se poredi sa Coca-Colom. Opa. Coca-Cola. Da, ovo je zeleni. Da. Ovo je crveni. E, taman ove dvije su slične. Limun, limun. To je to, to je Prime. Aqua-Viva vs. Prime. Aqua-Viva je bolja. To baš je bolje. Ali ovaj žuti baš volim ja inače. Restart. To je meni omiljeni Prime. Toliko ima jak, ekstremno jak ukus. Poređenjem s ovim. Yes. Bro. Bolje ako imam, mnogo je bolje brez. Aj, boli i ti probaj. Ili jako? Uuu, baš je jako. Dobar je ukus, ali je baš jako. Baš jako. Aj, dobro. Probaj da uporediš. Previše, više kao sok. Da, ovo je više slatko, ovo je više kao onako osvežavajuće. Da. Tako mi nešto ima. Pošto kao više može se računa kao da je sok. Mhm. I onda ja hoću se da uporedim se sa najboljim sokom. Da, da.
Da nije bolja kola. Dobra, kola je skroz drugačije piće. Ako volite sportske vode, dobro ćete proći kod nas. Realno. A šta misliš da je ishajpovan ili kao justifiably ishajpovan? Ishajpovan je, brate, ishajpovan je zbog svega. Zbog fanova. Nije, niko nije ishajpovao Prime zbog ukusa. To. Nego zbog svega ostalo, razumeš. KSI i Logan Paul su ono real shit. Oni su hype oko njih. Da misli su nakva Vivu nalepili Prime, koliko bi bilo bolje. Eee. Zamisli nekom dama pravo ukus, samo zamenimo sad da. Pravimo ko oli, dobro. Jel to se trebali stvarno vraćati? Bolje od Prima. Bolje od Prima. Bolje, možda tako i od naših. Da. Ste pili nekad Gatorade? Nisam nikad pio. Dario. Bolje Gatorade. Bolje. Ajoj, si nas hejtio. A nema ni mnogo više kalorija. Ima. Ovo cijelo ima 100. A nije tako loš. Bolje. Bolje Gatorade.